Vladan Manić nam dolazi iz Pirota, ima 19 godina, napunit će 20. Uskoro, a? Kud ideš sreće moja, Sinan Sakić, prva pesma. Mentor Marija Šerifović imao 6+1 glas u prvom krugu. I Verenica se ovde otkinula od treme. Više nego Vladan možda. Ajde ga čujemo kako je spremio to s Marijom. Kuda ideš srećo moja, što mi nadu rušiš ti, zar ću opet u životu sam ostati? Kuda ideš srećo moja, što mi nadu rušiš ti, zar ću opet u životu sam ostati? Žiri nije reagovao, nema glasova. Marija mu kaže, vidiš, daje mu komandu. Ljuta Marija nešto mu objašnjava. Ja radio se njima. Ne me čuje, imaš glas ti. Aha, pa ne može to ono suvati ni špijunski mikrofon. Nekada smo ti. Četiri glasa, prvi krenuo Đorđe, Viki, Ivana i Snežana, a Marija nešto ljuta na njega, ne znam šta je sve. Ne možemo da čujemo, možemo čitamo samo sa usana. A tebi nisu usana, ne mogu da čitam, a ne čujem ti ništa. Jesi ti živa? Jesi. Je, a nemoj se bojiš ništa. Mnogi su nam branili, al smo sve prebrodili. Mnogi su nam branili. Sreću je doneo, kako je doneo, tako i odneo. Mladi pometarac, sreću je doneo, kako je doneo. Tako i odneo. Ana, Boške, dajte još jedan. 3, 2, 1. Peti glas u ovoj poslednjoj sekundi po pravilima i taj peti glas ti je dana. Ana Bekuta sa 5 glasova ode ti u baraž iz Pirota do scene Zvezda Granda, pa u baraž Vladan Manić. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Vladane, ti si za batine, ali to će Mara da ti kaže sve kad bude dobila reč. Nego čekajte, samo polako, samo polako. Da vidimo ovako. Kako ono beše tebe zovu? El Čapa.
Kako? Čapa. El Čapa. El Čapa. El, a šta će to El? El? Šta znači? Pa kao serija, ima serija da, neka, da, pa da. Ima Čapa, pa smo dodali Čapa El. Je normalno naše ovde iz sa ovih prostora. Je što a El Čapa, to je već kokain i ono tamo Kolumbije. Da, da, se, da, da. El Čapa. Da. Ne znam, ali ne dobro, razumijem se u mislim, serije. Pazi, El Čapa, da je pet ne glasova, ne druže. Jeba si ješ od Marije, ali... Ugasio si. O, vidi pritisak, štitna žlezda ode. Dobila sam šest šorića. Zabatine. Ljudi, ali ja bih prvo pustio Mariju da napravimo presedan. Kakav presedan, Čapa, jer se ovako peva, druže. Šta si se presamitio, šta pevaš preko koribica neka? Šta je problem, čoveče? Pa znaš ti kako ti pevaš? Gde je ona boja, gde su ukrasi, gde je vazduh, gde je dinamika, gde... Šta si se... Skamenio si se. Šta je? Treba. Treba! Pa idi onda kući! Hoćeš da ideš kući onda? Pa možda je bolest. Pa hoćeš da se tapičiš? Naravno. Pa hoćeš da se brukaš? Ne. Hoćeš meni da dižeš pritisak? Ne, naravno. Pa nemo volim to da radiš. Ali hoću. Ali kao nam biti bolest. Ma kako? Gotovo, nema, ovde nema komentara, doviđenja, Čapo, ideš Baraš. U... Pazi šta radiš u Baraš! Pazi, molim, daj zdravo! Ježa u leđa. E, ja bih pomogla, ne znam kako da pomognem, nikako.